dvojici prijatelja, svaka slučajnost je nenamjerna, a svi likovi su izmišljeni. Luka Borna. Ja sam Luka, imam najveću kuću u kraju. Tata mi je kupio auto da se ne vozim u tramvaju. Volim skupo, volim fancy, djevojka mi se zove Hohenberger Nancy. Ma svi znaju Hohenbergericu, zubare u pči. Na skijanju trošimo puno para mi. Jel da Nancy koliko smo para u Schladmingu potrošili? Jako puno! Moj prijatelj je od gospodina Ivančića Mali. Jako je guba i stalno se nešto šali. Godine 903. kad su našu Hrvatsku stigle nesreće u obliku bolesne braće. Tad su bila Luka i Borna, inspirirani ničim. A u našem društvu niko ne voli morone. Ako nisi čuo za Schladming, nisi cool. Ako ne znaš za Moschino, nisi cool. Ako nisi na nekom super faksu, nisi cool. Zato je cool moj friend Borna s džipom. To su dva mišljena lika koji su, ono, uživaju sve blagodati materijalnih stvari. I tako žive jednim takvim dobrim fora životom. Malo skarikirano. Program u Radio Fanfare, jaha, priča o Luki Borni se nastavlja. Ima nekakva podsvjesna inspiracije, osvrnuši se oko sebe na situacije, ali nikako sa živim ljudima. S malom kitom, mrzim jesti picu, volim jastog, vozim tricu, kad Luki kupe tricu, meni kupit će sedmicu. Curici na poklon, poklonit ću novu cicu, kod doktora što stavlja mi usne silikona špricu. Ko nije poznat? Tekst je bezvremenski, tekst može uvijek nastati, znači ono da odeš u 1912. sigurno bi Luka i Borna postojali nekakvi, koji su užasno bogati i užasno cool i fancy. Ali kažem, više je satira nego što je nekakav socijalni osvrt. Jer mi nismo nikad bili band koji se socijalno osvrtao na neke stvari. Ako slavan ti ćeš postat, Luku i Bornu ćeš upoznat. Luka Borna. Autori stihova smo ja i Bizo. Ja sam glazbu radio, ali Bizo je pisao isto ovaj dio teksta gdje on ga recitira. Borna, Luka. Javil mi se Borna? Kada sam imao studio mali kod Mire Vidovića u Pradovićoj. Ko sad se sjeća da sam u tu sobicu svoju išao tamo i ono, po putu sam smišljao refreni. Tak je dobro, tak je dobro. A Buma, ne brini ti. Ne brini ti, Buma, mi išli. Idemo. Čuj, ja sam zvala već Martinu Andreju. Mene tata rekao Andreja mi je isto rekla, da. Čuj, ja sam rekla, znaš kao... Sada sam vrlo brzo realizirao ideja, a sada već razmišljaš o produkciji, o harmoniji, ono... Malo smo se... uobrazili, to jest malo smo se updateali, gradirali smo malo pa ono, što je zapravo šteta, jer smo prije ono, padne ti ideja na pamet, u 3 dana imaš pjesmu. Konju jedan, kaj si ti normalan ono, 2000 maraka bi mi ja 4 dana išao s kjera. Ti konj jedan ono, neke mi srat poče ono, kaj radiš, kaj si ti ono, udlu, kaj ti je. Prije je bilo jednostavnije, da. Jednostavnije, manjim, u lošim uvjetima smo radili i nisimo raspolagati s ničim, gledaj sad tu sinteva, svega ima. Tad si imao ti jedan kompjuterčić, malu klavijaturu i tad se udaralo i mikrofončić i to je udaralo. Borna. Ja sam Luka, imam najveću kuću u kraju. Tata mi je kupio auto da se ne vozim u tramvaju. Volim skupo, volim fancy. Radio Fanfara imala tu svaka, mi smo radili tu ploču da svaka pjesma bude neka kao single. Ono, aktualne teme u to doba. O, ne znam, spolnim bolestima, o varanju žena i takvih nekih stvari. Čini bogat, ima novi kabrio, malo se u roku pa ga razbio. Na tenisu je iščašio lakat on, tu i tamo pojede neki bonbon. Pa i Leonardo DiCaprio nekad jede bonbone. A u našem društvu niko ne voli morone. Ako nisi čuo za... Bizo malo je sporiji, ja trčim uvijek ispred njega. Jer sam takav, ono, pa se znamo često i poslažati oko toga. I da bi se ono sutra, on veli da on stani malo na loptu. Ono. Tako da tak se to tad radilo, to je ono. Nismo mi uopće razmišljali šta će biti single, samo što ti padne na pamet, ispričam, ovaj umre od smijeha ili on meni nešto i idemo snimati. Neke budalaštine ideje, ono, suvi. Večera su program u Radio Fanfare, jaha, priča o Luki Borni se nastavlja. S glazbu sam ja radio, glazbe je ono jedan standardni bit koji je u funkciji teksta. To je to, što se te glazbe tiče. Nikakvo remek djelo, to je jednostavno
kad sam radio prve stihove, tada sam radio i glazbu za to. Znači ono, jednostavno glazba o kojoj nisam razmišljal produkcijski remek dijelo, nego samo da paše uz taj tekst. S njim se ja ne družim, a dvostruga sam guba kad sa Lukom se udružim. Kad neko nema para, zbilja se rastužim. Zašto pojma nemam, zbilja ne kužim. Za godinu, dvije, bit ću popularna. I da ti ne pričam koliko sponzorstva su ljudi htjeli, Luku, Bornu, ovo, ime koristiti. Ne samo pjesmu, nego sam taj ono... cijelu tu priču, ja možemo Luku Bornu za ovo, ja možemo za ono. Slavan, ti ćeš postat, Luku i Bornu ćeš upoznat. Luka Borna, Luka Borna, Luka Borna, Luka Borna. Tad smo klinci bili koji su ono stalno, zapravo ono. Ništa drugo nismo tada previše radili, nego snimali Bolesnu braću. Ja sam nešto producirao, Bizo je nešto DJ-irao, ali nije u ovom segmentu sad bilo ko što je sad. To jest u toj mjeri ko što je sada. A sada je čuo, imao Bizo taj festival radi, ja imam dosta produkcije druge i reklama i svašta se kikiram. Infrastruktura se povećala, troškovi se povećali, znaš, druga je to priča. Sorry, evo idu po mene. Dečki doću sad, evo samo. Ako sirote kišo tam. Da kuješ, pa mislim ja, čiju stari mi dođe, ona kad čiju tata idem u Šladming. U ovoj priči o dvojici prijatelja, svaka slučajnost je nenamjerna, a svi likovi su izmišljeni. Luka! Borna! Ja sam Luka, imam najveću kuću u kraju. Tata mi je kupio auto da se ne vozim u tramvaju. Volim skupo, volim fancy, djevojka mi se zove Hohenberger Nancy. Ma svi znaju Hohenbergericu, zubare u pči. Na skijanju trošimo puno para mi. Jel da Nancy koliko smo para u Schladmingu potrošili? Jako puno! Moj prijatelj je od gospodina Ivančića mali. Jako je guba i stalno se nešto šali. Totalno otpačeni bogat, ima novi kabrio. Malo se u roku pa ga razbio. Na tenisu je iščašio lakat on. Tu i tamo pojede neki bonbon. Pa i Leonardo DiCaprio nekad jede bombone. A u našem društvu niko ne voli morone. Ako nisi čuo za Schladming, nisi cool. Ako ne znaš za Moschino, nisi cool. Ako nisi na nekom super faksu, nisi cool. Zato je cool moj friend Borna s Jeepom. Luka Borna, Luka Borna, Luka Borna, Luka Borna. Večeras u programu Radio Fanfare, jaha, priča o Luki Borni se nastavlja. Stiže Borna s džipom i popularnom ekipom, ravno iz kupone s potlačenom tipom. Prijem sa elitom, družim se sa svitom, živim na velikom brijegu s malom kipom. Mrzim jesti picu, volim jastog, vozim tricu. Kad Luki kupe tricu, meni kupit će sedmicu. Curici na poklon poklonit ću novu cicu. Kod doktora što stavlja mi usne silikona špricu. Ko nije poznat, s njim se ja ne družim. A dvostruga sam guba kad sa Lukom se udružim. Kad neko nema para, spilja se rastužim. Zašto pojma nemam, zbilja ne kužim. Za godinu, dvije, bit ću popularna guba. S prijateljem Lukom preseravat ću se svuda. Na DVD, u TV, u Glamour kafeu. Snimat će kako kakam na zlatnom WC-u. Ako nisi neko poznat, ako nisi slavan i bogat, ako slavan ti ćeš postat, Luku i Bornu ćeš upoznat. Luka Borna, Luka Borna, Luka Borna, Luka Borna, Luka. Javil mi se Borna? Ne, Borna, Vanja, ti si Borna, bravo. Ču, javil mi se Vanja iz Schladminga, ču, kaj da ti velim, rekao mi je svi su gore, svi su ma gore. Ma lud je to tako, ludnica, tak je dobro, tak je dobro. A Bumo, ne brini ti, koda, ne brini ti, Bumo mi je išli, idemo, ču, ja sam zvala već Martinu Andreju, ču, mene tata rekao, Andreja mi je isto rekla, da, ču, ja sam rekao, znaš kaj, bez bar 2000 eura, ja ne vrem ić. Kužiš, da, ono, totalno, ne, kužiš, a možemo pozvati ono, kužiš, da dođu pa doma. Pa kakvom ko sirote kišo tam. Da, kuješ, pa mislim ja, čiju stari mi dođe, ona kad čiju tata idem u Schladming, čiju on meni ono, naš, da mi ne znam, 2000 maraka, ono, pa 2000 eura, ono, pa kaj si ti, ono, kaj, ja kažem, kaj si ti, kreten, ja konju jedan, kaj si ti normalan, ono, 2000 maraka bi mi ja 4 dana išao skijati.
Ti konj, konj je jedan, ono. Ne, nemaju uopće mene. Neke mi srat poće, ono, kaj radiš, o. Kaj si ti, ono, udlu, jel, kaj ti je? Kaj konj, radi? Kreten, jedan, zamisli ti kreten, ono. Ali mama onda došla, rekla, kuj, pa daj djete, tu ono 10.000 eura bar za 5 dana, ne? Ali ne smije ti znati.